Kasna jesen, nakon prvih mrazeva, pravo je vreme za berbu japanske jabuke ili kakija. Marija Hrubik iz Šida ovih dana imaće veoma dobru berbu na stablu starom oko 7 godina. Ovo je najbolji rod sad. Eto, do sad je ona rađala, ali nije bilo toliko i dosta je opadalo ove godine. Eto, imali smo sreću neku da ostane sve. Kakvu negu traži ova biljka? Dosta vode, ponekad nešto malo baci do đubreta i to je to, ništa više. Kako ste rekli, rađala je i ranije. Yes. Kakav je ukus ploda i da li prodajete ili konzumirate kod vas u porodici za vaše potrebe? Ukus ploda je meni odličan, pošto ja to jako volim. Moja porodica ne. E sad se deda uhvati, jede i on. I njemu je lepo. Tako, a slatko je jako. Lepo je. Lepo. I kada se konzumira? Konzumira se kad to malo stoji, dobije mekoću. Ona bude više tamno, narandžasto, tamno. I jede se kašikicom. Razgrne se kora, jel? Otvori i kašikicom se jede. Ova biljka nije posebno zahtevna, a može da poraste i do 10 metara visine. Naravno, sve zavisi kako se orezuje. Plod je ukusan, podsjeća na mešavinu kajsije i breskve. Veoma je zdrav, obiluje vitaminom C, kalijumom, kalcijumom, gvožđem, a ima i lekovita svojstva. Japanska jabuka je izgledom veoma lepa biljka, a ako odlučite da je zasadite, evo saveta. Japanci je kaleme, napravili su više tih sorti, da tako kažem, ali orezuje se, naravno, oblikuje se stablo i ove mladice koje isteraju mogu, to Japanci rade, to kod nas je malo i teže i nema se to iskustvo ovde. Savijaju se mlade grane i sa savijačima i tako stoje da bi to visilo dole, da bude, jer ona obilno rađa, predivna, ima njih mnogo vrsta, dvopolna je biljka, ali ako se opraši sa muškom biljkom, ima i muške i ženske cvetove, u maju, junu cveta, prekrasan cvet ima, prekrasan, ako se opraši samo sa ženskim cvetom, onda nema semenke, a ako se opraši i sa muškim cvetom, onda ima semenke. Kad se sadi, sadnicu treba odseći kore. Kad se treba da bude sadnica 2 do 3 godine stara da bi se posadila u zemlju i reže se koren, tako se i kod nas radi na lozi i na većinom na svemu i na ružama i sa tim glisenjakom se i još đubre drugo, ne kiselo, nikako kiselo, đubre kao za cveće. I pomeša se i to se posadi i onda svaka gdje se posadi, onda svake 2 nedelje se dodaje tog đubreta od gore i zaliva se, ona voli vode dosta. Plodovi se jedu zreli kada odstoje nakon berbe i kada dobiju rumenu boju. Veštije domaćice od ovog slatkog, ukusnog ploda prave pekmez.